Vanja Veljić, Vavana, ona je vlogerka, i Violeta Zoraja, moja gošća, ona je psiholog. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Violeta, evo da prokomentarišemo, šta ste pomislili kada ste čuli za ovakav zakon i imali stvarno veze taj Photoshop sa našim mentalnim i psihičkim zdravljem? Pa iskreno da budem, prvo što sam pomislila je da je to jedan vrlo odgovoran postupak prema budućnosti te države. Jer ukoliko država vodi računa o mentalnom zdravlju mlade populacije, svesna da će oni prirodno jednog dana vladati državom, meni je to vrlo dobar potez i iskreno volela bih da zavlada i na našim prostorima. Iz prostog razloga što preterano usklađivanje sebe i negde vrednovanje sebe kroz fizički izgled, procenjivanje kompletne svoje ličnosti isključivo kroz fizički izgled, kao krajnju posledicu može da ima jedan vrlo opasan poremećaj, kao što je taj telesni dismorfni poremećaj koji negde psihološku osnovu, u psihološkoj osnovi on ima u stvari jednu nesigurnost, nisko samopoštovanje, nisko samopouzdanje. Pardon. Što može dovesti do depresije, ali tako? Znate kako dolazi do toga? Tako što osoba stremi tom nekom savršenstvu, pošto poto. I negde tom nekom nedostižnom idealu, gledajući na društvenim mrežama i gledajući te nametnute standarde, i suočava se sa sobstvenim nedostacima. I prosto suočavanje sa tim sobstvenim nedostacima kreće u sve veću potragu za nedostacima i nikad ne mogu da otklone. Znači, prosto negde i obična neka bubuljica, nos koji nije tako definisan, kosa koja ne stoji kako treba, to postaje borba svakodnevna i višečasovna. I tu dolazi zbog takvog ponašanja do anksioznosti, do depresije, do poremećaja ishrane, a posledično šta imamo? Imamo jednu disfunkcionalnost na ličnom planu, u socijalnim odnosima, u porodičnim odnosima i u radnoj funkcionalnosti. Tako, drugo je zaokupljenost svojim izgledom. Svi smo mi negde skloni tome da volimo da izgledamo dobro. Ali kod takvog poremećaja koji se stvara na taj način, znate, da bi se poremećaj razvio, nije dovoljna samo genetika, nije dovoljna samo neka biohemija koja se dešava u našem mozgu. Okidač je vrlo često socijalna sredina. Znači, prosto negde odgovornost socijalne sredine, onoga što se plasira mladima, toj vulnerabilnoj kategoriji koja je sama po sebi nesigurna i sa niskim samopouzdanjem, može da bude opasna. I koliko sam ja shvatila, Norveška je upravo iz tog razloga da predupredi eventualne ozbiljne psihološke poremećaje navela to, jer je drugačije kad vi vidite da je neko objavio i stavio oznaku da se tu izvršila neka korekcija. Nego kad vam prodaje sliku kao vidim, kao realnost. Ovako sam ustala. Kao realnost. Jest, jedan nerealan. Stavi se fotografija, sređeni smo, tu je ten sve, ali kao iz kreveta upravo sam se probudila. Evo baš, zapravo negde tvoj posao, Vana, tako ću da te zovem, je na društvenim mrežama. Tako je, da. I da li ikada staviš fotografiju koja je ono no filter? Ili piše no filter, ali ipak ima nešto kroz šta prođe? I kako prolaze takve fotografije? Nikad nisam stavila fotografiju i stavila hashtag no filter i nikad nisam stavila fotografiju bez filtera. Dobro. Ali, mislim, možda ja sam za story onako kao neku fotografiju, ali za post konkretno nisam. Jer ja jednostavno volim da meni post izgleda, da meni profil izgleda lepo. Ja čak i ako nestajem, možda kao ne promenim nešto na sebi, ja obavezno stavim filter neki, jer volim da mi se boje slažu. Boje, kao da sam umetnik svog profila i to je već neka i umetnost, mogu tako slobodno da kažem. A šta menjaš kada govorimo o licu? Ti si lepa devojka. Hvala. Šta ti promeniš? Pa jednostavno ispeglam malo. A sad reci bore, pa... Ne, nego matiram se recimo. Joj Bože, koje ste slike stavili. Matiram se recimo. Evo nezadovoljna. Ona ih je...
I sad je još nezadovoljna. Ne, neko je bila malo... Malo nije bila slika za televiziju, ali dobro. Dobro si ti fotografa. Dobro, imaj sad doktorku da preporučimo da porazgovara sa tobom. Evo, prethodna posljednja slika nije imala nikakav Photoshop, samo filter. Dobro, me svakako ćemo ih puštati sve vreme. Ali, recimo, pokrivena. Ta je pokrivena, pa ta nema Photoshop. Šta promeniš? Šta ispegneš? Šta imaš da pegneš? Pa jednostavno se malo matiram. Ja ne znam kako ja sad vama to da objasnim, ali matiram puder, evo gledam sad slike, malo usta povećam, zato što ja sam inače protiv estetskih operacija. Pa ti imaš lepo usta. Pa malo sam ih sad presrtala. Ja sam inače protiv estetskih operacija, ali ovaj... Gde ste našli ove slike? Ove slike sam arhivirala. Dosta slika sam obrisala, da. Ja sam protiv tih estetskih operacija, ali jednostavno smatram da volim da na Instagramu izgledam lepo. Ja ne volim da promenim svoj lični opis. Mene ljudi prepoznaju. I to rade, to je druga priča. To je da, to je to o čemu zapravo i treba da pričamo. Ne volim da promenim svoj lični opis jer mene ljudi konstantno viđaju po svim gradovima, po Srbiji i slično, fanovi i slično. I jednostavno moraju da me prepoznaju. A koliko ima takvih slučajeva da se, šta se menja kada me, videli smo sada ima taj trend Barbie look, pa se to radi čak i u estetskim hirurgijama, jagodice, šta je sad to što mora da... Pa i ja mislim da nismo mi sad samo, nije sad problem Photoshop, mi smo imali problem i kad su Barbike bile tu. Barbika je nekada isto bila oblina koje nisu normalne za žene. Da, to je onaj uzak struk. Uzak struk, uzke noge. 60-90. To, da. 90-60-90, da. Jednostavno mislim da je sada na temi ono kao tabu tema Photoshop i slično, ali da je to pre isto tako postojalo. Svi smo mi želeli pre, mislim, zašto devojčicama, mislim, zašto se vodila polemika, zašto se devojčice igraju barbikama. Baš upravo zbog toga nije... Ugledat će se na barbiku, hteće da budu kao barbike, bit će baš upravo što kaže depresivne i sve što nosi to. Da, a kako sada ta oznaka može drugačije da utiče? Evo sad ona kada bi stavila oznaku na neku photoshopiranu fotografiju, bi imala, evo da te pitam pre nego što nastavim sa Violetom, da li bi imala manje lajkova ili komentara da staviš oznaku ovo je photoshopirano? Ja mislim da su ljudi danas svesni da se svaka slika photoshopira, pogotovo kad su influenceri u pitanju. Ja sam 100% sigurna, možete anketu da napraviti da će svi biti kao naravno. Da znaju tačno šta je. Da, jednostavno je to opšte poznato. Ali možda ovo iskusnije, da ove devojčice koje se tek upoznaju sa društvenim mrežama koje su mlađe. To su jako male devojčice. Da, pa ja mislim da to više treba roditelji da kontrolišu na neki način. Ali opet sa druge strane, dosta ljudi, moje generacije i čak i mlađe od mene, starije od mene, svi znamo da se svi sa i estrade i youtuberi, čak i ljudi koji nisu iz svijeta Instagrama i slično, moje drugarice meni šalju slike da im photoshopiram. Tako da jednostavno svi danas na Instagramu želimo da izgledamo najbolje, ali ne želimo naravno da promenimo svoj lični opis, s čime se i slažem da se jednostavno naglasi da je korišten Photoshop. A zbog čega te nerealne fotografije postaju nečiji ideal savršenstva? Zašto dolazi do toga i kako bi ova oznaka promenila to stanje svesti? Ideal postaju zato što je nametnut kao standard. Ali evo čuli smo i barbike su bile, pa ste se i vi ubacili... taj čuveni struk, uzak. Ok, stalno se nameće standard. Ali sad je to negde postalo malo ozbiljnija priča. Iz prostog razloga što se ultimativno kao jedina vrednost gleda izgled, gleda lepota. Starost je negde nešto neprihvatljivo i samim tim, koja nosi sa sobom svoju lepotu kao i mladost što nosi svoju lepotu. Ali kad pogledamo šta je svrha onoga zašto mi nešto menjamo, zato što smo nečim nezadovoljni. Ono što predstavimo, to predstavimo sliku, ali ne predstavimo nas. I ako
promenimo nešto, a nismo takvi, šta mi u suštini radimo? Da li u cilju nekog popravljanja dobrog raspoloženja, a ta promena je negde u skladu i nije van realnosti, to je okej, naravno. Nećemo svi sve slike da stavimo, jer negde se vide naše nedostaci. Zašto bi u krajnjoj liniji sve nedostatke prikrili? Ali je problem kada se ti nedostaci doživljavaju kao mana. Problem je kada taj nedostatak meni ne daje dovoljno feedbacka da sam prihvaćena. A šta nam daje? To su lajkovi, to su šerovi. Tako je. U redu. Ali šta to izaziva u tim našim hormonima sreće? Što tako dobro utiču na naše raspoloženje ti lajkovi, dobri komentari, a što nas duboko mogu da nas unesreće oni negativni komentari? Zato što smo negde sami sebe stavili u poziciju da nam je jako bitno šta drugi misle o nama. Da svoju bitnost zasnivamo na onome kakav utisak ostavljamo. Ali to bilo i pre ili je sada pojačano? Mnogo je pojačano sada. Uvek su te bazične nesigurnosti, uvek su ljudi hteli da budu prihvaćeni. Identifikacija od porodične ide posle u socijalizacija kako ide. Jako je važno deci da budu prihvaćene u školi. Znate kakve patnje i kakve probleme psihološki imaju deca koje su odbačena iz bilo kog razloga. Tako da ta prihvaćenost nas negde štiti od povređivanja. Lajkovanje, sviđanje, to je, morate priznati, to je negde privid prihvaćenosti, jer toga u realnosti nema. U toj meri koliko. Tako da to stvara to osjećanje lepo, a svi idemo i dalje, i dalje, i dalje ka tom osjećanju prosto postane... To je neka vrsta opijata, droge. Pa, mislim, blago rečeno. Da li bi se složila? Koliko ti je važno... Ajde sad, možda ti od ovoga živiš. Mislim, to je negde tvoj posao. Tako je, da. Ne živiš bukvalno, ali to je negde tvoj posao, profesija, da kažemo. Važni su ti lajkovi iz tog ugla. Ali koliko su ti na početku, dok to nije preraslo u profesionalno bavljenje društvenim mrežama i uopšte pratiocima, koliko ti je to bilo važno? Da, pa ja sam ovim krenula, zabavim se 16-15 godina, tako da tada... Toga nisam bila ni toliko svesna, niti mi je to tad bilo toliko bitno. Nije mi ni sada bitno. Mislim, sada postoji čak i opcija da se lajkovi sklone. To je nova opcija na Instagramu. Stvarno? Da, to je nova opcija na Instagramu. Tako da ja čak ni ne gledam, iskreno, da vam kažem koliko imam lajkova. Meni je bitno da se meni profil, da meni profil izgleda lepo kada mi je neko uđe na profil i to je to. Ja tako slažem slike i to je upravo ono što sam malo pre rekla. Stvarno, nije mi ni... Ali čitaš komentare? Ne, čak sam razmišljala da ugasim i komentare ispod slika. I dobro i loše, naravno. Pa vidite. Jer jednostavno mi je sad to neka umetnost. Moj profil je meni sad prerasla u neku umetnost i svaki put razmišljam kako ću da nadmašim sebe sledećom slikom. I ne zanima te... I ne zanima me mišljenje drugih. Zanima me mišljenje mojih prijatelja i porodice, ali konkretno ljudi s Instagrama, ok, pročitam ja poruku, primim ja to k znanju, što kažu, ali se ne obaziram nešto previše na te komentare. Jednostavno, ako se meni dopada, to je to. Da, tu je u stvari pitanje cilja i zašto mi to treba i zašto to radi. Da. Pa je li to dobar put? Pa, za psihičko zdravlje, okej, ako je to negde nešto što zadovoljava nju, a nije uslov povratne reakcije. Da, da. Da, jednostavno nemam potrebu za povratnom reakcijom. Meni je drago kada vidim tu svu publiku koja me prati, koja me na ulici susretne i kaže mi čak i lepša si i uživo. I onda mi baš bude drago, znači da se uopšte ne prerađujem toliko, da ne dolazim do neprepoznatljivosti. Mislim, ja sebe vidim na slikama kad se obradim. A koliko traje pre nego što okačiš fotografiju, koliko dugo se baviš uređivanjem fotografije? Ja ne uređujem svoje slike. Imam devojku. A kada si to radila? Nikad nisam to radila, jer ja nisam spretna u tome. A koliko radi ta devojka? Koliko dugo je potrebno za jednu fotografiju? Ona mi odradi sliku za 15 minuta. Mislim, Danica je stvarno, to mi je fotografija, ona je stvarno najbolja što se toga tiče. 15 minuta? Za 15 minuta meni stigne slika. Ali tebi to brzo. Meni to sad deluje
dugačko. A ne, pa to je... Koliko rade inače fotografije? Pa valjda 15 minuta. Mislim, sa sve filterom, obradom, dok ona meni to pošalje, tako nešto. Pa dok ti odobriš. Pa da. Tako nešto, 15 minuta. Mislim, verovatno ona to sredi za 5 minuta ukupno. A da li to nam je bila tema u jednoj od prethodnih emisija? Izgleda da snimci i fotografije koje neko objavi, a koje u mnogome pokazuju život malo realniji, na primer, zaplakala sam, pokažeš nered u kući, haos koji si ostavila za sobom, pukla ti je cev u kupatilu, da je i to negde ono što ljudi vole da vide. Da se poistovete, da nije sve savršeno. Ja sam isto pokazivala, na primjer, u par navrata kad sam bila mlađa do duše, kad sam plakala, ali meni konkretno niti bih ja pratila profil koji kači nešto tužno, depresivno, loše. Jednostavno, ja imam dovoljno svojih stvari koje rešavam u toku dana i sad ja gledam tvoje, ja želim da vidim sve lepo što ti se dešava i da ja privlačim lepo samim tim. A koliko je imala ta fotografija kad si plakala ili video? To je bio video, to je otišlo viral bukvalno. Pa znači i ljudi žele i to da vide. Da, samo što nemam bila tada stvarno mala, ali stvarno tada otišla za taj period koliko sam tada imala i čak sam mnogo hejta dobila. Dobro, pa dobro, ali komentar kakav god je komentar i reakcija. Da, svakako, da. Što kažu, bolje je bilo kakav komentar nego da ga nema. Ali zašto, evo, čuli smo nju, ona kaže ja ne bih pratila profil, recimo da vidim da je... se nešto loše desilo, da se je zaplakao neko, da je neko nekog izgubio i tako dalje. Ne bukvalno tako, ali na primjer da sad neko... Ružne stvari. A ne bukvalno, mislim sad naravno da će se neko poželiti ako je nekog izgubio, ako je mu je loš dan, ali sve to kroz neku šalu, recimo, ako mi je loš dan, ja isto snimim story kao ceo dan sam plakala PMS, recimo. Ali naravno ali nećeš staviti da plačeš, jel tako? Ali neću staviti moment da plačem, neću staviti da imam problem, da mi je pukla cev i tako to. To su jednostavno neki problemi koje mislim da se rešavaju u kući i to je to. Na Instagramu, meni to ne prija ni da gledam ni da kačem. Da li nam, a s druge strane imamo po medijima, portalima, ogromne preglede i komentare na neke ružne stvari, što opet psiholozi kažu da nam je tako kada vidimo da je nekom loše, shvatimo, ajde, nije nama najgore, ima neko kome je gore. Šta više volimo da vidimo? Lepo ili ove neke svakodnevne životne stvari? Pa neka je to i pukla cev, neka je to i neka pa sve zavisi šta je u nama. I šta nam u tom momentu treba? Ako nam treba da vidimo da nije samo naš život loš, nego je i tuđi, onda se tu negde izbacimo iz uloge da smo žrtve samo mi. Jel nekako ta kolektivno neko moguće nezadovoljstvo da nam donekle olakšava. Iako je to sve samo, ja moram da tvrdim, privid. Privid realnosti, privid stvarnog života, privid, jer ja ne mogu da budem raspoložena i da budem samo onako okej sa sobom zato što samo putujem, zato što samo lepo izgledam, zato što sam sređena. Ja moram da budem i u tim prilikama gde ću da... kad su deca mala, menjam pelene, gde ću za kučetom da trčim, gde ću uprodati. Znate, život je borba, život je nešto što nije samo ono što se plasira. E, baš upravo zbog toga što se količinski stvari plasiraju na način na koji se plasiraju, dolazi do problema, jer problem je između ostalog u tome što se virtualni život mnogo vodi. Što zamenjuje, kompenzuje u stvari nedostatak u realnom socijalnom životu. I onda se na taj način... Pa to negde mač sa dve oštrice. Pa upravo. Nešto, negde ti dobro dođe, negde može da ti naškodi. Jeste, jer socijalna sredina stvara socijalnu veštinu. Neverbalna komunikacija nam vrlo često mnogo više kaže od verbalne. Ili od porukice ili od slike. Znate, slika je slika. Slika
postoji da bi ostavila utisak, znate. Htjela si... Da, potpuno se slažem sa tim da ljudi danas žive virtuelni život zapravo. Ja znam čak i osobe koje nekad nisu na nekim mestima, a okače story kao da jesu. Jednostavno, kao neću da misli moja simpatija da ja sedim kući. I da mislim na njega. Da, da, ja sam u gradu i meni je super. I to i žive preko svojih mogućnosti. Znači, skupljuju novac, pa... Što se tiče estetskih, ja mislim da su tu najviše krivi Kim i... porodica Kardashian. Što se tiče estetskog izgleda. Estetskog izgleda. Onoga šta je danas lepo. Na Instagramu, da, da, da. Samo mi, mislim, imaju te obline, ali se potpuno jasno, postoje profili koji pokazuju kako zapravo izgledaju, znate, profile koje upoređuju bez Photoshopa i sa... I meni bude baš drago iskreno kad tako nešto objave, zato što da stvarno ljudi koje to dotiče, kao što mene naprimjer ne dotiče, ja naprimjer kad vidim lepu devojku, ja kažem lepu devojku, ali znam da ima Photoshop. Ja tako uvek kažem, zato što ja znam i ja to radim. Ali mene ne dotiče i onda mi je drago kada vidim da tako neko okači kao razotkrije, jer znam da će neka devojka vidjeti to koje možda teško pada, da to nije realnost i da ona nije uopšte ružna niti nesavršena zato što Kim tako plasira to sve. Mislim da su od njih je zapravo sve krenulo, to je neko moje mišljenje. Da, stvorila se jedna, po meni sve opšto nesloboda. Jer kad vi počnete da zavisite od toga ko će da vam lajkuje, kako ćete da se plasirate, apsolutno postajete neslobodni jer zavisite od reakcije. A to je, morat ćete priznati, nešto što jako opterećuje. Ali evo, ona sad kaže, ja mogu da prepoznam fotografiju na kilometar koji... Ja mogu da prepoznam kada je baš toliko uočljivo da je izdužila ruke, pa je ovo lika ruka ili nazad je, iza je, ne znam, lampa koja je isto slučajno obuhvaćena tim photoshopiranjem i korigovanjem. Ali ovako, većinu fotografija ja ne mogu tu da procenim da li je urađen ili nije. Samo mogu da kažem kako ima isto godina, koliko ja, pa kako ovo vidi, kako izgleda ovako dobro. Znaš, ne mogu uopšte da procenim da li je neko i koliko radi. Baš sam sad razmišljala dok ste razgovarale. Kako će oni, ako donesu taj zakon, pošto mislim da još nije konkretno donet, ako donesu taj zakon, kako će oni procijeniti na nekim mnogo dobro isfotoshopiranim slikama da li su oni isfotoshopirane ili ne? Ja ne znam, ja pretpostavljam da će imati neka, da će biti neka aplikacija u sklopu tih društvenih mreža, pa da to automatski kada uradiš, ne znam, na Instagramu, Snapchatu, automatski ti dođe i nalepljena etiketa Photoshop. Da, i onda uzmeš screenshotaš sliku u telefonu i sjećaš i opet je okačeš i zapravo si okačio screenshot. Evo, ima rešenje za koliko si iskusna u stvari u tome. Da, pa ne znam, evo vidjet ćemo kako će, ali složili smo se oko toga da nije loše da se ovako, pa tako i Kardashian kad okači i ona sliku. Nemam ništa protiv toga, ja bih kačila to na svakoj slici da sam photoshopirana. A misliš da bi Kim Kardashian kačila? Pa ja mislim da bi i ona, mislim, ja stvarno nikad nisam upoznala ženu, logično. Ispada smo mi ludi koji uopšte ne možemo da procenimo da li je fotografija photoshopirana ili ne. Pa mislim, vidi se, uglavnom se vidi, primećuje se, pogotovo sad ova nova poznata aplikacija FaceApp. Ne znam da li... Znam to, ali ništa, ja to skinem i ne znam šta sve mogu da radim, ni kako se to radi. Ne brini ništa. Dobro, profesionalca treba da pitam. E, to s tim znam da baratam. Violeta, da li je samo mlađa populacija sklona ovom verovanju u nerealne stvari, nerealnu lepotu, ili su, boga mi, i stariji obuhvaćeni, ima dosta žena i preko 50 godina koje imaju i Facebook, Instagram, koje su ipak nekako potpale pod uticaj i fotošopiranja i društvenih mreža, pa da. Da, ali zasigurno u manjoj količini i možda sa nekim drugim, da, manje škode, jer imaju razrađene neke svoje mehanizme da i to ne treba u tolikoj meri koliko treba mladima. To je opasno samo u domenu uzrasta gde se gradi identitet, koji je sam po sebi klizav teren.
Tu je najvažnije obratiti pažnju. Jeste. Pubertet. Pubertet, da. Kada deca u potrazi za identitetom znaju vrlo često da pronalazi idole u neposrednom okruženju. Onda, pazite, cela prošla godina je utrala ljude u kuću i jedan podatak koji sam ja pročitala da je 60% su ljudi više koristili društvene mreže. Posledično. I ko nije, tad je počeo, da. Plastičnih operacija posle toga mnogo, mnogo, mnogo više. Znači da, ali i stariji ljudi su počeli sa društvenim mrežama zbog pronalaženja nekih prijatelja, jel, i više druženja. A meni lično nije poznato koliko, sigurno svaka za sebe onako gleda možda neku idealnu, ali ne znam koliko plasiraju da ovaj show biznisa, da one kojima je to potrebno, ali u normalnoj populaciji to nije toliko zastupljeno. Šta ti kažu devojčice koje te predstavljaju? Su to pretežno devojčici ili sam sada pogrešila? Ima li muškaraca, dečaka, ajde da kažem? Koji se photoshopiraju? Pa ajde, jel' se photoshopiraju? Jel' si prepoznala neke? Pa, jesam, da. Da, ima. Jel' se svi photoshopiraju? Ne, photoshopiraju se svi. Pa, ja i neke moje drugare znam da isphotoshopiram isto nekada. Traže ti, jel? Ja znam malo oko photoshopiraju. Šta muškarci traže da se probaju? Pa, ništa, malo mi smanje stomak, malo mi poveća i bicepse. To sve može, jel? Da. Ali htjela sam da te pitam, da li su devojčice te koje te dočekuju negdje kad dođeš, tvoji fanovi, prati, su to uglavnom devojčice? Pa devojčice, mada sada su krenuli da mi prilaze dosta starije čak i od mene. Žene? Ne žene, devojke starije čak i od mene, što me stvarno začudilo. I šta ti kažu, da li se iznenadiš zbog nekog komentara? Nebitno sada, ne mislim na pozitivan ili ružan, sigurno svi koji su tu imaju samo pozitivne komentare, ali jesi se iznenadila nekim pitanjem neke devojčice? Ne, pa to je uglavnom, priđu mi, traže sliku i eventualno ako mi nekad neko kaže kao je mnogo si lepša uživo. I mene to stvarno obraduje zato što znači da sam totalno ne pravi se neka razlika. A da li si u razgovoru sa njima negde mogla da proceniš da su previše opterećene time šta ti radiš? Ne. Kako se fotografišeš, kako se šminkaš? Šta? Pa nisam ja sad toliko razgovarala sa svim tim ljudima, tako da za to bi mi trebao stvarno razgovor. Ali ti sigurno pišu neke poruke, pitaju te nešto. Da, pitaju me. Pa mislim, ja vidim da su ljudi opterećeni Instagramom i na neki način nama, koji smo malo poznati na Instagramu, time kad uđem u direkt i od jedne osobe konstantno dobijam neke komentare koje zna sve o mom životu. Iz 2016. I onda mi je sve mi je tu jasno. A ono što sam ja isto htjela da kažem, smatram da, ne znam ni koliko je dobar ovaj zakon koji se donosi, da li će onda influenceri, influencerke tačnije, se truditi da idu na plastične operacije da bi donele tu... Da, misliš da će to da prouzrokuje... Više plastičnih operacija, jer onda se ja neću fotošopirati, imaću plastiku i to je to, ne moram da znači. Ali ja mislim da se fotošopiraju i oni koji su, pa evo i Kim Kardashian. Da, ne, to se slažem. To se slažem, ali neki koji ne preteraju, to je stvarno too much. Dobro, da, pa i to je zanimljivo pitanje. Možda će izazvati kontraefekat neki. Da, pa vidjet ćemo. Za sada se kod nas sada samo o tome priča, a vidjet ćemo šta će, da li će doneti neke slične promjene u našem zakonu. Vana, mnogo ti hvala. Hvala vama. Hvala i vama što ste odvojili vreme da pričate na ovu temu sa mnom, a za naše gledalce.